Dečice, ja hoću da vam čestitam. Prvo, odigrali ste celu utakmicu. Je li bilo snage? Video sam kod tebe da su u jednom trenutku već bila gotova. Pa malo sam izgubila kondiciju. Je tako? Da. Ali sam, baš ste se borili sve tri. Jesmo, do kraja utakmice smo se borili. Dali smo sve od sebe. Znate šta mi sviđa? To što ste vas tri ušle, ove starije polako treba se stanje da vi budete nosioci igre, da imate jednu mladu ekipu koja je bolja da izgubi 3-4 utakmice, ali da stasate, nego da, evo ovako, Bela Palanka mi je zanadila, mislio sam da će igrati bolje. Ajde. Mi smo očekivali isto malo bolje od njih, ali potrudila smo se da ih pobedimo. E pa šta je problem kod njih? Videli ste da je to ekipa sa dosta starijih rukometašica? Pa jeste, da. I dolazi. Jesi videla? Ti si ih pretrčavala kako se telo? Da, sam svoj maksimum. E to je ono što ja pričam. Što više mladih, što više energije, što više brzine. Je li tako? Da. Da. Vidiš, kod njih ima... Dosta igračica koje su sa strane. Je li tako? Ovako... Dobro, mora budete čvršće, jače da trpite. Moram. Ima da se borimo. A? Da se borimo. Mora, video sam i ti vučeš. Pa mora. Znaš kako se kaže? Bolje ja njih nego oni mene. Pa tako je. Je li tako? Ko sad ide na fakultet, ko ostaje ovde? Ja, ti ideš na fakultet? Da. Div? Ne, pravni. Pravni, dobro. Dolazit ćeš kad možeš na treninge. Ti? Ja sam div upisala. Šta? Div sam upisala. Div, a ti si upisala? Ja ti? Nisam ništa upisala. Ti? Nisam ništa upisala. Nisi ništa? Tu ćeš? Da. Neka ti klub nađe posao? Neka. Da. Je li tako? Dobro. Hvala vam lepo. Super ste bile. I baš se radujem, igrajte i dalje tako, nemojte se plašte, ne respektujte nikoga, jer pred vama je tek mnogo utakmice i mnogo pobeda. Ajde, bravo. Hvala. Bravo. Ćao.